pokazivo, ono blokirala mi PayPal, ti si meni juče pokazivo. Ne, to si mi prekišer. Pokazivo za Evo PayPal. ga, upalio sam stream. Dobre, stani, sve što ja. Slušaj mi reći, gdje se prejako čujem, slabo čujem. Moraš mi reći za igric kak se čuje. E, stani. La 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 la. Neće. Samo ću te skrinat kak si imao prije. Šta ćeš mi skrinit? Pa skrinat ću ti kak si prije imao to za mikrofon i to. A, Kak ti stirica ajde, čula i to. ajde. Sam da ovo... Poslušaj ti gdje... Trah, jel Branko, mislim da sam fiksa, točnije Duksi nam je pomogao, sad mi radi mikrofon. Valjda, jel me čuješ? Ja se nadam da me čuješ. Čujete? Čuje me, let's go. E, poslušam te. Znači... A to je tu Zluxury... negdje približno. Ma da. Dobro. Okej, vidjet ćemo u daljnim protokolima. Protokolima. E, to stalno priča, i onda ja dobijam ovo pizom. Eto, on opet ugasio stream. Nisam ga ugasio, ne da jedeš govna. Ugasio se stream, nema ti streama. Ma ne, nema, druže, ja čorav, znaš, na fonu mi radi. Eto, on mene hejta. To, La šta, la Andro? la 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 la, sad to pošljem na Discord. Isus, ne vatam, znaš kako je sinoć grmilo? Znaš kako su se stimo? Da igraš, ma Branko igraš solo, late game da testiram malo. Znam, solo mi je pričao da je grmilo kod vas dosta. Jao, vidi, no delay. Ha? Ne, te gledam Netflix, znaš ono. Eee... Pozdrav Marko. Sam vidim bljesak. Jajde rekao jebote život. Aaaa! Evo. Big Ja rekao Žiljuš. jebote, teki si kao u daljini je. Aha, kurac, buraz moj, kad je to zatreslo, bok te jeba, mi se stavljam potres ili grmljavina. Eto što vam priča. Sad da stišam Moj Žuljevića. duo, moj duo. Tako. A to je Žuljević. Da. To sam ja. Zaključio da je gajdek. Zašto svi to misli? Znači koliko sam puta ušao u njegov lavi da mi kaže da sam gajdek? Mnogo puta. A to prije. To prije. Let's go. Šta je Fikir, danas u školu, pa normalno je sad Jebem još ti tjedan. školu, mertu, ono, ko je smislio, drže, sad vremena sam pisao, sam peti zadatak iz upravljanja, sad. Moram pita školu. Dovis, poz, poz. Škola je Upravo nešto ne znam gdje najljepše. idem. Duksina, nemoj. Škola je nešto najljepše što u životu možeš imati. Jedi govno, završio si i sad chillaš. Kaš se Evo ti zaposli? moja škola. Ti si završio školu. Kaš se zaposli, Duksina? Ja Pa se ne neću mogu se zaposliti. zaposliti. Ja imam para. I bez da se zaposlim. Meni ne treba posao. Evo ga, viš. Treba će ti u budućnosti pare. Neće mi Jo, trebati kako će sad biti budućnosti pare. zeznuto, čita čer druže preko fona. A šta je sa onim drugim monitorom? Šta si rekao da imaš onaj drugi? Ma ne da mi se drkasti. Šta, koji ti kabel treba, ja ću ti donijeti. Ma nemam pojma, ne znam ni gdje je taj monitor. Bacio ga s balkona fazu. Sad Jao, vidi, ko da ne streamam. Jao. Sad, kad ti resetirao Windows-e. Sad. E, Fikiriš, ja smetam u kolu mogu Ne, ne, biti. ne, ne smetaš. Šta se rekao dok si ne? Sad, kad si resetom Windows-e i sad ako ne kvalaš. Druže, ja mislim da mi Koliko to ništa kvapiš? FPS-a ni boostalo. Znači, ne znam jesam ti rekao, ali javio mi se jedan lik sa istim problemom koji ti, znači isti komp ima, samo ja mislim ima Ryzen 7, ne Ryzen 5 3600. I rekao mi isto GTX 1060 super, 1660 super i iste probleme, brate, FPS mu dropa nenorm. Mislim,
Ne, ne, normalno, neki evo isti problem koji i ti. Tak A da ja nabijem mislim ih da... jedan kurac za Fortnite, druže, najviše neoptimizirana igrica, smeće. Smeće. That's true. Ajmo late game neki, malo ono ovo. Da tekam ljudima volove iz prve pa da im vrištim u facu. Čekajte, dečki, sad ću i ja dođu da sa mnom patite. Mao. Kriš ide solo, ja si tu mažem palačinke. Eto. Eto, si mažem palačinke. Dana škola i to do 7. Odin si klima. Samo da damo, ne znam jesi vidio prije Krišiće, quick update. Solo ima naoč, ali... Dobro je to. Chris Rivela. Jesu klima još... Prije nego što sam dobio wildcard, mislim kad sam dobio, ali prije nego što su objavili. The Scout Guru. Da. Hvala Deva. Mislim, plan i program je bolestan, druže, retardiran, ne da mi se. A meni se kao dalo tjedan dana ići u školu dok si ti ležao doma odmaro. Hoćeš je prvi da ga poznajem, što klima? Drže, u subotu u 5 moram ići tamo na mrtvo slikanje do 8, onda nas prebaci u gradski vrt, pa tam sastavljamo setup, pa imamo večeru, pa praktis, pa sljedeći dan u 9:30 ujutro, pa varma, pa druže. Ma bolje što. Da. Užas, užas. Ček, ovu subotu već ideš? Ne, ne, ne. Za 3 tjedna. Dva tri tjedna, da. I ček, u subotu prvo slažete setape i to i onda? Da, i onda ne, prvo ide slikanje i onda ide večera i onda ide warm up do ponoći. A si svoj komp ili? Uzi to, bestor. Eto, klima što ti pričaš. Čuš, eto što mi Zviljević priča, što ja nosi svoj komp. Klima, učemo, ne brin se. Gajdek, ja zajedno, ako još pet droži se, mi ću se naći fazom kod Euro doma pa idemo do hotela. Znači šta je to 15 minuta pješka. Ek, vi, gajde go, on, aj tekaj. U hotel ić. Da, mislim nećem biti u hotelu, ali tam idemo nas likati. Aj tekaj, ajde, ajde. Aj pičku, ajde. Klima. Ti se možeš naći sa Žuljevićem, Gajdekom i Pikirićem. Gle, narkoman. Mene trule taj Dobra, sola. Dobra, jed govna. A ne idete vi u hotel, druže, vi nećete mi kvale. Ja neću ja nikom pokušati kvale. Ti mogu pa pijeti. Ne. Ja ne igram pored. Ti, pa ti možeš ovako ići. A ja ću ići Pikirića podržavati. Može više, lagaj. Pa da. Da si platiš kartu i to. Ne, ja sam... Ma može, dobar, klima, naćemo se, lagani. Moram se čuti Sekza, pa mislim ću se možda naći. S kim? Sekza, bo. Sekza bi mile na Vanderpalu. Grda sitka, grda sitka. Koliko to traje? Ma ne to, nego koliko dana traje, koliko su tamo. Pa, mi moramo 2 dana biti. Dobro, mi još malo lagat. Dobro, sjeća se prije nek su dobio wildcard, si mi rekao ako ne kvalam, skačem se Euro doma. E, ali free je kval, brat. Pikiriš, jel smijete ti Gajdek na mene 2 na 1? Boraz moj, ja smijem na tebe 1 na 1. Ajmo, ajte. Ja prijem, ja dok si na ti završio srednji. Da. Jesi ti položio maturu? On je platio da položi. Eto di on mene čeka, brat. Eto. Eto, već se žali. Tek je obnovio video se, već se žali. Eto. Ajno vam mene i Žuljevića. Može, klima to ne znam, to će nam sve reći u subotu. Čekaj, aj, evo ga, sad će ovo. Ako možemo birat, to će biti Brook.
Da ćete vidjeti mastermind Žuljevića kako igra. Eto, eto, što ti čaj dvojci igri. Čekaj. Oj, oj. To ne znam, to ću vidjeti, sve će nam reći u subotu. Ne znam, ja možda stave wild cardove ovo dvojno, nemam pojma šta će napraviti. Ja bih htio sjediti između Fikiriša i Gajdeka. U kogu sam na televizor, Klima, rekli su setup i ko na FSCS Innovation, ali slični. Kakve kompove će dobiti? Ko na FSCS Innovation, neće. Ne, grafička je to pitan. Pa ne znam. Kak ne znaš? A vjerojatno nekih 30-70. Mogu doći krasti. Jebote, izlazit ćemo ko na FSCS Innovation, ali tamo vam kažu Fikiriš i onda ja izlazim tamo mašem, druže, smiješim se. Ču doć tamo, brate, srednjak svima. Evo. Fikiriš, jer si vidio sliku juče s kojom sam se usporedi. Lol, Klima. Duksina, ne ličim ni 1% na to. Ja ne znam šta ti pričaš. Faka da. Kad se malo bolje zagledaš, faka da. Klima, kak ćeš ti izać? Kaže, Wolf, tri prsta će pokazat. Reko, gađa će ga neko, brat iz publike. Jebote, ja i Luka smo stvarno trebali Rocket League se prijaviti, ali brate, kad niste znao da su prijave u 12. mjesecu, mi se prije 2 tjedna mislili prijaviti na to. Da. Jebote, kad ovi će ga boli upit. Kaže, upit će ga neko iz publike, brate. Roko, brate, će ga ubiti. Ne dolazi Roko. Ne dolazi Roko. E, a šta je to bilo? Jer je nešto i prošle godine bilo, tako u Rasko. Nešto je bilo. Pa ne, nešto je slično ko ovak bilo, jer ja i Luka smo isto nešto se prijavili, mi smo čak i prošli dalje u Rocket Leagueu, bili nešto u gradskom vrtu isto bilo. Prošli smo dalje, ali nismo išli u grad. Nije bilo za fort. Dobro je. Daj za brej. Ajde, tejkaj, ajde. Šta je, ne moš tejkat? Leon, Chris, Neške i ovi izađu prije tebe i onda kaže cele Fikiriš. Neće govorit se ono. Leona. Kuća će ti izgorit, familija će ti izgorit. Neće to. Sebi ću te. Šta ja pričam, znaš ovo? Bele game nenormalno lade, druže. Da ga ja ne hitam po 33, bilo bi dobro. Jedi gore. Jebote me, jebote, sam ga 5 puta šarnal. Još nemam ni spray AR, druže. Nek moram pucat sa shotkom. Na to, Fikriš umri od full damage, lagam si. Ajde dođi opet ću na arenu. Ajde, ajde, ajde. Ti si. Ajde, šta zna. Šta zna? Zašti vi vidjeti. Šta zna? Ujutro ne vrijede više ni lajvat jebat. Zašto? Pa nema ljudi, šta si u školi? Ma ja sam. Zame se Duksina Wolf izađe, brate, tamo dok ga predstavljaju, pokaže tri prsta i ovi ga istreljaju iz publike. Ja ću se prvi zaletit na njega. Ja ću ga gađat moraz moj mobitelu. Dam ti ja kontrole rezervni.
E, može, može, može. Kaj je onaj s kojim si nabio iz onih najboljih momenta. E, taj, taj. Gađa ga s tim. Kak si išao? Proto žveć, ovi mi rekli za PayPal. Da kao za donacije treba biznis, ali kao prijavili su... A onda, aha, a tebi... A tebi su onda na kraju zbog donacije, jel? Pa, zbog čeg drugog. Pa ne znam ja, brate. I kaži, kao prijavili su, javit će mi ruku 72 sata. 72 pa, sata, što, druže, što pa mogli ste za 5 tjedana. Pa vidit ćemo. Mogli su ono za 5 tjedana javi, znaš. Pa jebi ga. Idemo u Anvil. Square. Ja se ne sjećam da mi je ovak smooth igrica radila. Ma jako radi smooth, ja imam 120 FPS. Pa meni? E, u stvari to je možda do monitora. Da. Eto šta vam pričam. Ja vjerujem da će biti neki 370, 380 Ti aj. Ja brijem da će biti 50 playera u finals. Ma pričamo o grafički budalo. Procesor, kaj briješ koji bi mogao biti? i9 nova generacija. To posto, to je bista generacija. Takve stvari. Eto. Za monitor brim da bi mogao biti... Biće 240 Hz Samsung Odyssey, 100%. Ili je vera? Ne. Zalim, Natasha. Ne. Neće. Neće. Dobro, Odyssey ima odaziv na jedno... Klima, brate, hvala će ti Duksina, to ti je već 0 PR player. Pa jebote, onda sam ja mogu igrat. Kvalo ti je 70. Uj jebote. Ja nemam gun. Dobro, 70 nije toliko loš. Ja nemam gun. Bolje od Duksina. Ja. Iskreno. Ja ne mislim šta to je gore. Pa jebem ti igricu. Pa jebem ti igricu. Ljudi, ja mislim da ću me silovat. Ma duvaj ga! Evo me, uvijek. Imam alagansi. 30 Bro, žlič. E, nemam. Diži! Našo gun. Aaaaah! Bro, dođi, žlič! Jebate, koliko sam ih ja tu noko... Duksina, dođi pomoć, radi nešto u životu. Klima, lagan si, brate. Mošu za top 8. Svako ima šanse za top 8. Osim Duksine. Aj sad brzo. Idemo... Klima, brate, kvalo ti je Pjoa koji nije igrao igricu 8 mjeseci. Kvalo ti je Mitik koji je zero build player. Mislim, Klima, o čem pričamo? Ti si kvalo koji nisi igrao koliko igricu, jebano. E, lik. Tak da lagan si, brate. Samo jelo sam ja tu sad popo. Teka mu iz prve, žuljeću. Aj. Kuras mu, teka, nema mi ga u boksu. Evo ja umr. Ne, taj, drugi je van. Oooo. Drugi je van, evo umre. Double res. Duksina. E sad se umre. Hold da, ajde, imaš zero ping. Sad se dead. Vidiš. Do. Prekar. Glow mene finish. Ja nemam emo za shotgun. Ne, jebote, nije mi bio reload, da nisam G ubio bi ga. Ja imam 5 killova. Dok si na deepo. Nemam emo za shotgun. Pa imaš u SMG. Da. Mogu si ih pobiti. Kiri, servisti, te imam 5 killova. Ja sam doca. Evo te, ako je Qualo 70 koji je bio 24. u kvalifikacijama, drži, koliko je ljudi odustalo onda? Džabe, bježiš, neš moš pobjeći. Imali ste Nokia, obojica su bila 1 HP i ti s deepa. I sad si dead. I onog sam ti drugog. Aha, da. Da, sakrićaš se tu 100%. Nećete naći nikad Duksina. Da, ne. Navidljiv si. Eto. Eto, ja sam šaganom, eto, jebem ti ciljevinu. Duksina postane vidljiv.
Jo, brate, ako je on kvalo, onda bi ja kvalo jebati. Klima, jesi bio blizu para? Ako sam live dalje. U finals, solos. Finals. Glow, imam sam jedan like, šta, pa niko ne lajka live. Ja, evo. E, jučer Kota, da to sam ti zaboravio reći, kao imali sam Zoriku. Neš nam Draković, jel tak? Ju, e da, to ti zaboravio reći. A šta sam ti reći? Ma, za tebe bilo kao, senzoriku smo imali i on odmah kao Peter će ovaj doći na pneumatiku Oberkirš, ja, i mi kažemo kao ne, i on, znaš, odmah išao staviti 18. LV nije tu, znaš ono kako on stavlja one svoje bilješke, i on kaže, i on kaže, opet nije tu, mi kažemo, kao, ja sam rekao kao, pa ima koronu, ne može doći, i on kaže, pa svi imamo nešto, tako da. He, a na Andrakovića, brate, znači, dođe na senzoriku. Dođe na senzoriku i znaš kako on traži, ako nisi bio na pneumaciji, ako nešto traži predat, da odmah prvi sat kad ga imaš to predaš ili nešto. I tad pita on, ko treba predati nešto, pneumatiku, nek digne ruku. Andraković ima spuštenu ruku. Ali on je znao da Andraković treba. I kaže Andrakoviću, šta ti ne traš Andraković? I onda Andraković digne ruku. Pita ti ko ta njega, jel imaš? Nemam. Pa šta onda držiš ruku gore? E, tak da, i pita Andrakovića, zašto nisi doveo? On kaže, pa imali smo senzoriku, zašto bi donio na senzoriku, imamo pneumatiku. I onda se derao na njega šta me slao u 2 ujutro, pitao njega, pa ko ti je dozvolio da šalješ, kaže Andraković, kao da nisam vam poslao, napisali bi dnevnik da izbjegavam vas. Kaže vam, predno ću ja upisat da mi izbjegavam. Bravo, gajdek, GG's. Di si, Wolf? Wolf, rekao sam, ovima, kažu, ako budeš digao 3 prsta na lanu, vjeruj mi, streljat će te. Ja sam prvi. Kak je FPS-a, šta ja znam, isti kurac. Ne dropa mi više. Nemamo ne dropove. A ping je odličan, brat. Svima tejkam. Postao sam ko Wolf u mladim danima. Eto. Eto šta vam radi. Priča. Je da imam sad 90 FPS-u dok lenda, mislim da to prije nisam imao. Ali to, ja to ćemo ignorirat. Dok se na ti imaš ne. Ne, Rudić ima integriranu grafičku. Koji ti imaš? Isto. Govna. Shit. Eski, ja sam dead. Eto, ja sam dead! Ima se isti. Uđem daj 20 jebeno. Ja sam umra. Evo me. Još ja nam možem učinu. A da si uzmem 16 metka i to ne, a? Pa čekaj, djete, sad ću ja se snaći. Kaže djete, znaš što. Evo. Još jedan. Krekan. Znaš, ili da ubijem. Ljudi, žulje škerio. Doslovno. Željević postao... GOOOOOOD! Što lomi, šta bi? Ajde ti ja ga piš. Ti ja ga vidio sam za onaj skin, brate, ali sva nisam znao šta ti kažem. Imaš shielda, Željević, neš? Nemam, sve. Kad si doma? Pa ak mi nastav završava 10 do 7, ne, u 7. Ma imam ovo iz PLC-a.
a finala se završava 20 do 7, onda sam doma u 10 do 7. Gajde, kad si u četvrtak doma? Znaš, vikiriš ovo iz pelce, ona će te pustit pol sata. Najgolite. Znaš, ali, to znaš ko skrima. Mogli bi skrimoje, mogli bi, iskreno. Ma koristiš neki, što će mi to? Aj, naleti. Ček! Aj, gajde, kad dođeš doma, call i coachaš me sa vikirišom. Bez. Dobro, još mi pusti koji kill. E, druže, osjećam se tužno. E, jebi ga, lomi. U četvrtak i pol devet doma. Eto. Možda bi mogli duksinu uvijek. Jebem se u edit. Ne znam da edit. Ljudi, nije do mene. Do mojih ruku je. Do mojih ruku. Da li imaš kerove? Imam. Eto, lomi, da si ostavio akaunt. I gdje mi kerova sad. Ra pa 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 pa. Hvala, Ober Kirš. Kirš. Duže, digao sam se u 9, ono to je najranije što sam se digao poslije ponedeljka. Gdje je lutao po? Posam ljudi na live, let's go. Ajmo ljudi, bacite lajko, no, niko ne lajko. Ja bacio, pozdravim ga. Nice. Ja nisam. No, no. Ali ovo kod trovo, kad nisi aktivan, neko vrijeme ne prizme tvoje sate. Ovo je to pravo. No, gospod. Ne znam. Ovo visi, kod njih je bilo na trovu da si trebao kao ono pisat svaki... Pa trovo je propio. Gle, ne mogu imat 240 lok. Iskreno možeš da sleko. Ma možeš. Ako sam uspio 90, brate, mogu i ovo. Al tebi niko ne treba 240 lok, tebi treba 144 lok. Tu se vrti oko 240. Loka je na 140, zbog toga pa što koliko, ti... Koliko herca monitor imaš? Ima 144, zato mi kažem da... Pa da. Nemoj niš više preko 144. Džabeti, džabeti. Oprećeš grafič. Kao keškap, ovaj vikend nisam prošli, jesam, falno mi brate, 7 bodova. Zadnji game trebam uzeti ovu 25 i dobijem server focus u full metalu, brate. Malo kriminalno. Jed, sad kad sam skidao druže i shotcut tu preko čega editam videe i OBS i sve to sad nove verzije druže, ne snalazim se ono. Nisam htio update-at ni jedno ni drugo. Šta će mi, sad sve imam na novim verzijama. Sad mi sve čudno. Gledam 18 pinga dok live-am. A i dalje ne znam edita. Ću da umrem, druž. Taj pikeri se rašredi ono kad će biti konzol. Kap da ideš kod mene. Šta ja znam. Mogu bi. Okay. Eto, vi ste ošli bez mene. Kod mene likove. Tražim likove, nema likove. Pa tu kod mene sam negdje pustio. Evo i kod mene su. Evo idem. Negdje. Bježe s kamerom. Ju, di si ti? Pederi. Ma boje se. A ne da mi uplati, a jebi ga lomi. Unlucky, doći heroji opet. Lomi, ti si F, novi PC treba uzeti prije dva dana. Da. Viki, viki. Znaš kak je dobro ono kad... Šta treba nosi za dana, sad sam se sjetio pitat. Šta bi trebali nositi, imamo mikroupravljači, imamo upravljanje, imamo... Ne znam, nisam još niti pogledao raspored papira. Imamo PLC, imamo fazon, ne znam, još jedan sat nečeg. Joraču, nalsu.
Ne, ja ne znam što ću raditi. Shit on kid. First take. Ne mi reloadam. Alo! Opos. A i ovaj opo. To mi je knock. Ne mogu knock uzet. Low, low. Neće da je finiš dičega. To mi hammer čekaj, to mi treba za fight. Chillaš. Low, 152 dobija. Kažem ja da chillaš. Noka. Idem. Eto. Ona scary od igrača, što smo mi spali. Živiš Popov. Ja ti kažem, Žuljević bi prije kao... Alkan i drugi. Eto što on radi. Znači, tu sam. Dipali ih s kamerom, kreka. 27 white. Tek još, tu novi tim se fikiriš. 32. To novi tim ili to? Ma to je tim iz fighta, jednog sam bio na oko već. Krekan. First take. Umra su. Ja nisi. Stotka. Ubijen. Let's go, Žuljeviću! You're so good. Hvala, hvala. Znaš. Duksina se sa zidom bori. Ne, to je bio lijep. Ne znam gdje je nešto. Eno ga gdje je nešto. Glej, brat. Dobro naporno se dugo. To je novi tim gore. Ma vidi šta rade. Eto, ja sam dead, on mene pušao. Čilaš. Da me. Dovijet je 30. Tu su. Ček, kak se pinga? No, sad ćemo take it. Tu sam neš svisnio, krivi pum. Vraća se na vas, vraća se na vas. Skuža sam, ne mogu editao, druže, nemam ruke. Sve sam u take-o, dead. Bravo, dame. Stotka. Leđa, leđa. Low. Nemam niš reloadena. Mom su. Nokan. E, pazi, pazi, pazi. A, ekiri. Dropao sam dole 5, 3, 2. Aj, jebo ga, ja. Onda sam famili. Kreko sam ga bio dok je pad. Ja reboot one will druž. Evo sam dobro reboot. Ratatatata. Šta je dok si? Gdje je meni epic? Aha, to. Liknu na tebi. A nije. No, meni. Idem. Lojica, će ti sad, sad će ti se krvi napit. Pikiriš vampir. Wow. Easy peasy, lemon squeezy. A, imate petri butova u zoni. Laga.
sam da dođem do zone. Kak me finiša, jebem. Ja igram sa chatom. Sa chatom, znači. Ma igram ovak sa friendovima. Friendovima. Ajde, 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 daj mi kamer, daj mi kamer, daj mi kamer, opa! Muđa ovde. Jesu je, ja rekao da je muđem. I know. I know. Nemoj, nemoj engleski govori, to je još. To je slamanje puta dva. Evo ti likovi. Sretno. Sad ćemo se krvi napiti. Vikiriš vampir. Marš. Trebaš u zonju, ti njega pušaš u zoni, sad će se čekat tamo. Pa dobro. Opet ćemo se krvi napiti. Što ima samo 480? Ne, a valjda, druže. Čekaj. Ajde, dok si nam možeš me tu rebootat možda. No stvarno. Jebi ga ljudi, failo sam. Šta je bilo? I to moram namjestiti u OBS. Kaj? Prežećit. A ima samo 480p, druže, ne znam di si to namješt. Postav kama. Da žičite ljudi, danas live ljudi. Jebik. Ajde doći. Dođe meni po to. Nije ovaj toliko loša kvaliteta. Ja vjerujem da u 480p trenutno bolja kvaliteta nego što mi je u selu na 720. Hello my friend. How are you? Nemoj, se volim, se slabaš. To mi rekao se nije dostojio reći. Neći. Gdje si ba to? Batonga! Uskom shit. E, Julijević. Da, znam, vidim. Evo me. A znam, la, imao sam 700, ali to što sam imao 700 mi izgledalo isto koji 400. A, aj daj mi metke, daj mi. Hvala. Hvala. Evo me, aj idemo fikiriš pomoć. AAAAAAA! Naš buildat vamo. Fikiriš zona će ti skidat uskoro po... Fikiriš je umro. Ne, nije. Neko nas srušio. Evo, evo, trči. Kod tebe sam. Nisi? Ajmo samo to sveti. Chillate, free resam. Pa, trčim. Free res. Trust. Neću brže doći ako mi govoriš free res. Tu sam dolje u provaliji. Duksina! Idem. Sam diži, nema niš builder, sam diži. Ne, da ne mogu. Kole? Čekaj, dječki treba počne jebat. Tu sam. Dobro, novi tim, čelam. Ovo mi je sve tejko. I na kraju ga hito sam ga 150, hito ga lik sa Excaliburom i kak je Excalibur eksplodirao, ubio i mene. Ima luta šta dole. Lagano sad, ja čekam ponak da dođe. Ne znam kak je to pjesa, zbrojio sam. 17. Hitam 3 puta. Glog, brat. E, pazi iz desne. Desne. No. 122. Dead. Bravo. Umra se. Ne, ne, ne. Ne, ja sam umro. E, ovaj mi lik djecu rana napravio se. Jajem, spremno na već.
plavi mi je djecu napravio. A evo Duksinu hila se. Gdje se to namješta u settingsima OBS? A nemoj sad to trash poslije live-a. Pa znam, ali ne znam gdje se to namješta. Odeš u settings, odeš u streamanje. I tam imaš opcije koliko da staviš. Eto, eto, anime je kira. Ima Branka, ima pune još Branka. Eto, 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 evo ga, vodi u obije. Eto šta oni rade, jebeni sve živo i mrtvo še. Dobro, odam u obije, su listo ne ulazi. I sad odi u... settings, jel? Dobro. Ček samo trenutak kako je ovaj lik to napravio. Ima još puno, brate, do Janka. I sad odi video, video. Video? Da. I sad koliko ti je output scaled resolution? Na hrvatskom, molim lijepo. Ajskrinšeraj. Da, točno, molim te, ne znam ja da li je hrvatskom. Ko je po redu? Drugo. Drugo, 1152x648. Da, okej, okay, onda. To trebaš staviti na... Staviš 1920 puta... Da. Ne, šitamo, ne igram, šitamo. Lav sam krenio streamat. 1920 puta 1080. Znači prva dva mi trebaju biti 1020 puta 1080. Ne, samo drugi ovaj kaže liku. A prvi? To prvi ti... ostavi kak je. Znači isto. Ja me za sekundicu. Ja, sekunda, prošlo njega nema. Eto, laži. Travna može biti. Duksina, kak si prolazio za srednju školu, ocijeni to? Jo, ocijeni. Ćemo se napit kad dođeš u Osijek. Ne, pijem sam malo ljepicima. Šta vam zgajdete? Gajdek, ja idem na pivo. Dođem. Sedevicu. Se ne vrijedi živjeti, on ako malo me morio prolazi povijek. Evo me. Eto, palo mi na jedan viewer. Lažilo? Da ćeš doći za sekundu, došli za 10 sekundi. A ne više. I'm so sorry. Jo, nemoj ti sa engleskim, molim te. Što fali, imam engleski. Žuljeć, ali rekla šta na engleskom za 5 minutes of talk? Ma ne znam ja, brate, ja mislim da... Znaš ono prošle godine kad smo ti ono... Da te svaki tijan neku prezentaciju, a ti smo zadnji zaboravila na to. Ja mislim da se to sad ugodilo sa ti 5 minutes. Isto je zaboravila žena. Pa rekla je zadnji sad, prošlog polugodišta da ćemo to... Sad. A ne znam ja, brate. Vano. A dobro, ti imaš spreman svoje mobile fone. Mobile fone? Jer imaš spreman mobile. Imam. Kak sam, kak sam dobar. Brat pod PLC-u ima radio. Činiti su.
Ma ne, ja radim semafor. Nikad. I na kraju ga nisam napravio, nek sam prepisao s YouTube-a. Napravio sam. Oh fuck, e, ja sam dead. Dođi, dođi. I ja sam ga ripnuo. Dead. Ja ne dead. Ako bi mogo neki trpiti. Pazi. Čekaj. Stilo mi kill. Ne. Ovo je Famas je zapravo jako dobar gun. Umro sam. E, evo, vraću. Van su. Evo me, evo me, evo me. I tu mi je finish. Noka, noka, noka. Au, jebi ga. Nisam vidio drugog. Van. Jan. Znam da je Jan ostao taj van. Beži bre. Eh, aj fikri izdođi. Čovjek moram gubit. Ne, dolazi novi team. Sad ću sve ću vas finišat. Ljudi vi. Ajde, ajde, samo ribe, trebamo pomoć. Ja imam samo SMG, nemam nikakvih healova. Ne, ne. Rima healer. Ja ga pomoćam, ja ga pomoćam. Da ih dropam, ako su gore. Pomoćam. Stavio nam je stair. Dobre. Ja na haju. Stotka. Dead. No shield. Teammate od gore. Stotka. Krekan van. Dead. Drugi van. Dead. Hitan. Krekan. Iskreno GG. Big fine. Ne znam ima više kog. Ne bi trebalo. Ima. Dobro. Fikrić. Rekan van. Teammate. Nema materijala. Stavka. Ne, kada Fikrić. 40 white. Čekaj, moram ići Duxi mi helpat. Aj, aj, aj. Duxi najdiš ga ti, ne? Ubijam ja ovog. Full box. Stotka, dead. Nice. Ko zgodiš, 2-5. Kako je lakše igrat zapravo na ovom netu, je kritično. Evo vam splash. Aj, jer ima... Aj, sorry. Još likova. Krekan. 33 još. Gledaj sad ovo. Ej, ima ko materijala viška, malo treba. I meci za... Opa.
za što. Da, Rive. I, pa zapravo i za AR i za... Meni za što vam treba. E, hvala. Družiš... Fikris, daj mi za što vam. Dođi, zuljujte. Evo. GG, well play. A nema kreće škola. Ujani 15. Evo Fikris već na drugim liku ima. Sotka. I gotovo. Evo novi team. Ovi gađaju. Malo se zaleti ako im beti. Previše. Ima light ako? Ne. Čekaj. Stotka. Aj. Dobro se. Trojica na meni opet. Odam dek. E, ove me ciluju. Da, ne mogu ništa. Neće, možeš dipat. Da, nevidljiv si. A vidi Duxin je main. Ujebude. Aj, još jedna fight, Ramić. Ćao, gdje su brode. Ići sad na fax, Duxina. Ništa. A sad ste išli gimnazija? Da. Ovo, benzinska bato, pravi posao za tebe. Kako je benzinska? Ja uzimam firmu od stare. Jebala te benzinska. Koga će brzo propast, ajmo se kladit. Neće to. A šta tva radi? A, ja ti nekako dve firme za neke liftove, neke pičke mačke. Ček, radi liftove. Ili nisam te... Ja, u građu. I rade s PLC-ovima. Imao reći to. Znači, sad, ja i Fikir smo pravi za taj posao. Tako Fikiriš. Zdraš mi je. Okej. Spilučio mi se bio kontroler kritično. Oh my god, evo ga solo, evo ga solo. Oh my god, oh my... Malo sam ga puku. Puku je i on mene. Da, on faulti. Ko beo? Da, sutra, sutra, joj, brate, mrzi školu. Jo, za dva dana. Sutra dva sata hrvatskog, dva sata. Engleskog. Ovo, engleskog. Jesi ti bolestan, Fikirić? Koliko ljudi ide tu? Ju i sat matematike, Fikirić, nemoj to zaboravio. Bruka, bruka. Krepot. Ako ne nađem gan, ja sam ga deadnuo. Ja sam već dead. Eto što ova igrica radi u ovoj kući, nema gana. What the fuck? Jel bio ovdje? Nije bio, jel ostao na full switch.
Ček. Jedan gana. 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 Vidi na gana. Ajde s ovom igricom. Ovaj Duksina konstantno dipa. Pa nemam gana, jel vidiš kaj da idem fajter sa pikexom? Da. Da. Jo da, moraš me rebootat. Moram ubit neke likove u gejmu. Jedan se zove GT Debeli. Ti si Gipsi. Ko je to? Nema pojma. Al Balkanac. Balkanci moraju ubiti. Znači. Eto, eto. On hejta. Sad ću to dobit splasha, zato što je igrica gleda. E, umro mi GT Debeli. Go. Šta ima Gipsi? Duksina u spas. Run tun tun tun. I onda Herkules i Avenger dobivamo autizom, znaš ono? Danas video bolestan si. Kaj ti? Jučer uspio, dok sam ti gledao live, vidio sam da si igrao Rocket S. I uspio šta Division napad? A-a. E jebika. Jebik, išao nam dobro ono nedjelju na večer, ali onda si... Ali onda mislim da si bio previše zbunjen zbog onog, pa nam nije ništa išlo. Jebik. Išlo nas je dobro, i onda sam upao u depru, i onda nas je prestalo ići. Da, a išlo nas je bruka, brate, svaku smo minuli. Zašto si upao u depru? Kaj cura to stavila? Zbog Paypala. Paypal ga ostavio. Aj mi giftaš nešto. Aje brate, dodaj S1M, S1D, ej smajlić. Ne, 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 pikiriš. Ajme ti sam odi po rebootu. Pa tu je lik, idem. Pa dobro, nek je tu lik. Ubi ga, ajde. Sad ćeš na vandarku. Nije mi u toj kući reboot. Da misli na Wanderkonu dođe tak iza Leona. Ko je sad to bio? Duksina. Ja. A sad ti onda neće dozi Gajdek u stand off napraviti svim dosima. To kre. Ma Gipsi već da čoučam. Čovićem, znači već da koučam Duksinu i Trulet. Lajvat to. Ne znam ili smijem lajvat. Možda se bi smio lajvat. Tu se healaju likove benzinske, ja mislim. Koliko će počinju te kvalifikacije? Likovi su tu. Isu. Tu osim. Ja ne znam, Duksinu jesi ti mutav ili šta? A di? Ponutra! Što tarpeš, nite ni čuo? Da se ti ja gledam, bre. Evo ga, evo ga, evo ga. E, vidiš da me čuo, a vidiš da me čuo.
Ne, da povode ne ugova, gledaj. Tu vidi ga, vidi ga, vidi ga. Nisam. Ne, nisam. Eto, ja se zbago, ja se zbago, eto što ovo igra. Jebo ti. Ja pikerišu kažem, likovi su tamo. Opa, gledaj, Duksina umra. Nisu likovi tamo, nisu tebe likovi tamo. Eto, vidiš da jesu likovi tamo. Gdje nisu likovi tamo? A još rekao da likovi nisu na... Ti si rekao da likovi nisu na benzinskoj, vidiš da jesu. E, sam što ti kikat iz kola. To šta vam radi? Da, gipsi možeš to ja koristim. To odeš vamo i staviš sam damage number na list. Jote, Vanderkun je free za kola, to ono ja ne znam kako to neko ne može kola. Žuljeć ću dođi da igraš kvalaš free. I kak je Rudić kvalo, ne kužim? Podustalo je 500 ljudi ispred njega, ne može doći očigledno. Pa to ti igra 350 ljudi, od tih 350 ljudi, 50 ljudi možda može doći. Kad ja bi, ne znam Petar. Ne radimo epiku, neće. Kao Duksina će na večer se pravat kvalat, jel? Da. 14 puta 3 ide. Pa gdje su kao? Mislim 14, Rudića su zvali koji je bio 24. Al te je najbolje, ja bolje igram. Znači, znaš koliko ja jebeno zapravo igram? Na boljem PC-u. Ja na ovom shit PC-u ne mogu ništa bojati. Procesor imaš. I3 7. Generacija. Sedma? Pa Gipsi, to je s njima problem, da. Znači, meni samo da je Trulet of PC, da ga imam doma, i ovaj moj ping, da dvoj adekvalo prvo. E, ovi fikeriš, ja mislim da smo mi čak slobodni za pneumatiku u srijedu. Ovaj neš govorio da će ovi pisati koji dobije jedan iz one ove neke. Ono što smo... Ja ću obrano vjerojatno pisati. U Gipsi previše bih to izašlo, ne bi se isplatilo. Za 64 igrača sa drugih strana svijeta, prijevoz plus... Eto. Prijevoz plus smještaj, to je... To je skup. Prirez. Bro. Hajde pomoć. Da. Evo me. Shield up. Može pomoć Vikiriš. Ja medam. Ej, sad ću dead. Treko sam ga.
100 white. Pa da dođem do tebi sad. E ljudi, idem ja, već mi kak, neću. Aj, aj, čao, čao. Aj, vidimo se, tiki, res, vidimo se. Ne mogu. Imam dva Amerika shotgun. Zaboravio sam da imam dobar ping, zaboravio sam Peter Wolf. Ja išao doma, onako letit. Dečko? Ko ja znam, to je dva tima. Ne znam. Ovaj nini šmetaka za šargan ima. Moraš uzeti, evo ga, meci. Imam dva pampa sad. Evo ga još. Neću biti što li. Nemam metaka za ništa. Bravo, Duksin. Svaki čas. Nusam, igrač sam sve dugo. Duže, nemam metaka za ništa. U SMG-u sam ostao na 2 metka. U shotgunu 0. Kritič. Na gipsi igrač ima dur. Gajdek kreće daily, a? Gajdek nam se raspiš, to li jo? Neće. Neće se vam piće. Ljudi, bit će danas najveće live oko 7:30. Igramo skrimove. Praktis za sutra, sutra kvalamo elite. Jedna lagana prič. Četvrtak. Jo, sutra je lead. Sutra je divižno kada. Sutra kvalaš ti neš moći koučat u četvrtak. Zoš? Četvrtak finals. Šta ću? Cene Goki. Goki 7x. Ma prič, neće. Šta finals? Sutra dog, tapa. Sutra ti day 1, u petak day 2 su ljudi finals. Ne, ko je neki goki? Ja, ne lavim je vjerojatno, me stream snipe. Čisto onak informativ. Cene goki 7x. Ma. Ili igra duo s iguanom pa smo slučajno upali u game. To je isto jedna mogućnost. Thunder. Shit on kid. Nice.
masa da se slomi. Eto, pita. Dečko, našao šargan i odmah znaš, Viki. Branko kockicu. Umro mi Branko. Ne dam Branku! Na meni. A, nemam ništa. Ono je dočko. To nije Branko na meni. Dead. Hvala Gasseru. Hvala brat moj. Gdje njegov tint? Ej, jevi ga Branko. I'm lucky. Trahu. Ne tra. Gdje se popper gore. Mama bimo lik druži. Sleđa me puca novi tim. Njega Branko, zakasnio sam malo. Ja sam mislio da ga ti ubio. Svi. Prekon, vane špi. Ja me medam. Potom vik. Joj, ček. Se zezdova? Evo me. Super, meni dirava keyboard nekako. Gdje su oni? Novi tim na meni. Ja sam mi pravi. Da, ovo je vani špito, vani špito, bro. Chill out bro. Aj baš znam igrat. Ubijam ga. Bro. Ja ne vjerujem. Kritiš. Ovo je lihni dipo 20 minuta, jesna ćemo ubiti novi tim jer nema metaka. Dipaj. Daj fajta. Fajta će oni mene, brate, ne mogu dipaj.
Tu je Blena kući gore. Ona je sa splasha. Evo ti novi lik tamo. Malaga. Okej, okej, fikiriš, upitnik. Šta? God. God. Nemam shield. Super. Dečko me rohni u glavu. S heavy-em. Ili ima tu šta mini, ja nema. Imaš brika tu. Meni je velik, a on rebuta. Ne bi kjet. Jao! He. Ovaj noka, one solo je dobar. Taj noka jednog, ja ih sve klinam. Jed govne. Taktik. Sad su oni dipali iz onog fajta. Da fajte u mene. Ok, malo kriminal. Osam otaka tako da je pazio. Bro. Bro. Tigris. Ja ne vjerujem, kako je prezident? Ne, prade gdje da stavljati. Šta da se kažem, net? Ne idem još. Idem ja ovom, prebaš me pred PC-a. Idem ja igrat, ne mogu više, pa ovaj farz je toliko. Aj, aj. Al ti si, ma ući ću u kol s ovim prebacati. Dobro, aj. Sina, imaš još 10 sekundi da čuješ. Evo me za skund.
me. Sad letam Anvil. Jao, Felos. Dide sad lendam, druži, gledaj ovo. 588 trilijuna ljudi. Ništa, ajmo vama. Gledaj taktik. Ono ti je best taktik. I gledaj šta ja dobijem. Dobro, još mi dajte famas, ok, jeste, mogu ubit nekog. Stand back. E. Mogu vam te zavljeli iz ovdje? A umre su. Dobim najveće smeće iz česta što mogu dobit. Kako ti sam mene hit? Smeću ti ga. Smeće. Učer mi je trebalo 2 minute da uploadam video. Doma mi se uploada jedno pa video 10 minuta, sat i 20. Forti Rocket sam skinio za sve ukupno pol sata možda. Doma jedno, 6 sati. A jebi ga. Gle. Ti. Da uzmeš PC i da dođeš u ZG. Da ga spojiš na moj internet. Da. Znaš koliko bi ti pinga imao dok bi streamao? Koliko? 10 do 15. Pa dobro, imam i ja sad 15 do 20. Al bi streamao u 1080. Pa mogu i to streamati u 1080, sam krio na mjesti. Imam 500 kroz 100. Ovaj, 200 kroz 100. Ne. Ne, 250 kroz 150. Čisto dovoljno. Ja 200 kroz 100, tako da chillam. Chillam PR check cijelom chatu. A ne, ja nikom chatu. Thunder and lightning and scary is right. Ne, će ja sprs. Jel ti javljaju snijeg kod nas četvrtak, petak, subot? Da, užas. I kod nas, tako da bude bio jak danas, snijeg, neću ići na tekmu u subotu. Danas je kiša. Bez grmevine. Sutra je kiša. Sutra kiša. Petak oblačno. Subota snijeg, nedjelja oblačno. Ponedjeljak snijeg. Utvora kiša, srijeda kiša, četvrtak oblačno. Ne, kriminalno je vrijeme sad. Padaline, 3 mm u proteklih 24 sata, očekuju se 18 mm u sljedećih 24 sata. Sve to dobro. Vidljivost je 18 km, tlak je 994, KPA, 90% vlage. Shiton! UV indeks je 1. Posto. To je UV indeks je 1. Umrsu. Ma da, ti sve hitaš.
si najbolji. Shit on kid. Stoji. Lagano sada čekamo ponoć da dođe, ja mnogo ludo su. Se pereju, sedim i sa ribama, dogore klub. Svaki ko dođe do mog stola, je moj drug, novu pašu moj. Ti si mene hitu! Opet nam je tako za ništa. Tro jedi govna. Gola. Zar šta, hoće još neko na mene, ili? Iskreno najbolji sam. Van si pička, di ja pucam, druže? Najbolji sam. Znaš to? Znam. 7 kilo ovo spawn. In solo area. To šta ove radi. And pop offing. Hard pop offing. Gdje da sad vikijem, druže? Među naša duoca na spjera. Pa dobro. Dobar me. Jebo majku, čekaj pijem vode, druže. Šta ti radiš još tamo? Umro sam. Grinch. To bil kanec ubio. Da. Ubio te Grinč, ja ne vjerujem. Ti znaš da ja fajtam cijeli dan, niko mi ne može take'at wall, dođem Balkanac take'a iz prve. Jel me je neko sprda? Da, Grinč ti ima 0 ping. Super. Jebote, pijem vode, držim jednom rukom joystickom play iza drveta. Ma kaj da pazim, baka? Kaj da pazim? Nemoj da paziš. Da, imam ga za frenda. I sad si umro.
Wolf igra arene isto. Uga popov. Neću. Svi još stane druga, ma neću me rekao da igrat ću još 1-2 svoj 8 da giva, moram se prenat za školu. Odim školu, bret. Mrzim školu. Eto, on mrzim školu. Što mrzim školu? To je neš najbolje. Jel bi se vratio u školu? B. B, ja? B. Zašto ne? Ti voliš školu, a? Koje noći, da. Ja, pa da, pa ti nisi pol dana išao u školu, kad si išao nisi ništa ni učio. To ti si baš chill. Eto, on mene hitao. Džabe, pustam tog lika, druže. Znaš kada ću ga ubit. Pa ni onda. Nisam dobio... Dumra sam. Umra sam 100%. Mor kad se ne dobije shield iz ovih malih sranja. Kojih? Pa onih letičih. Onaj super, onaj epic combo box. Ona što leti, ona je zlatnja, u gradu. A, pa ne dobivaš. Mislim, to ti je kao... Kako kad? Jebote, Grinch sačka mi za drveta, druž. Jedna mi teka voli s prve, a ja ne mogu proći desno od drveta. Lupet od drveta. Jebote drvo. Odigram još jedan game ako preživim land, ako ne još dva i to je to. Param. Ajmo zadije. Baš je bilo lijepo preko praznika, imao sam ljudi, imao sam sve. Sada krene škola, nemam ništa. Znači, tak i na trovu bilo. Pa trova propao. Evo dok još nije propao, tak i na trovu bilo. Ну и то, наверное, со стороны.
pa... Zašto smutim? A to je ono kaj šutim. Pa kaj je doktor? Kritično. Gdje ti je mačka? Na prozoru, a? Tebe smo ako želim se odnosim. Ajmo, već je vrijeme da vinam game, druže. Da ne da opet Anvil ajde. Anvil. Gdje ti je mačka? Doma. Kaj nije na prozor, evo? Pa nisam doma, u Osijeku sam. Oh. Ček, ti si sa sestrom i Kevom u Osijeku? Ne, sam sa sestrom. Tamo bije sestru po cijele dane. Vidite što vam priča. Niko ni lenda ni na jedan krov. Best aim. Samo shield sam. Samo shield, eh? Shield... Ma kurac, ću ja naći shield. Ću ja shield da nađem. Ma da, lagam se. Ma chillaš. Ma lagan se druže, odustajem od ove arene, jebem ti arenu, nema shielda nemaš, lootao sam kuću, chestove milion, man, prijer. Braćo, gasim sad live. Kao braćo, ne nikog na live. Ja sam na live. Live na večer u 7:30, da analitite, čujemo se i...